Vi ste se javili sada, da li po amandmanu ili po Poslovniku? Po Poslovniku, izvolite. Dr. Vladimir Pavićević. Gospodo poštovani predsedavajući, ja ne mogu da, evo, povređen je član 108, gde piše u stavu 1 o redu na sednici Narodne skupštine stara se predsednik Narodne skupštine. Gospodine predsedavajući, vi ste malo pre rekli da ne možete dobro da čujete o čemu se govori u ovoj skupštini. Sada meni govorite da ne vidite ni šta vam pokazujem da se javljam po Poslovniku. Poštovani predsedavajući, vi ste sami sada potvrdili da ne postoje uslovi da vi vodite ovu sednicu. Jer ne možete da se starate o redu na sednici na osnovu člana 108. I molim vas... Gospodine Pavićeviću, zašto sam vas pitao? Zato što ste se bili, pre nego što je prethodni govornik govorio, vi ste bili u sistemu kao prijavljeni. Svoje izlaganje. Među vremenu ste se prijavili po Poslovniku... Da li mogu da završim svoje izlaganje koje treba da traje dva minuta? Umeđu vremenu ste se javili po Poslovniku, ja sam samo pitao da li želite iskoristiti ono prvo pravo koji ste se javili. Dobro, sada vidim da ste podigli Poslovnik. Izvolite, nastavite. Dakle, evo ja ću da ponovim, pošto ste poštovani predsedavajući po mom sudu sada pokazali jedno nestrpljenje i jednu netoleranciju prema narodnim poslanicima koji dolaze iz opozicije. Zašto ste to uradili, ja ne znam, ali očigledno je da to nestrpljenje postoji. Ja sam imao pravo kada sam dobio reč da u dva minuta saopštim zašto smatram da ste vi povredili član 8 Poslovnika Narodne skupštine. Vi ste me prekinuli u 30. sekundu. Niste mi dozvolili da argumentujem to što sam bio počeo da radim i ja mislim da ste vi samo nastavili da kršite Poslovnik Narodne skupštine. Poštovani predsedavajući Bečiću, ako vi sami priznajete da niste u mogućnosti da obezbedite red na sednici Narodne skupštine, što predviđa član 108, molim vas da prekinete ovu sednicu sada ovde, da date pauzu od sat i po vremena, a da neko drugi ko malo bolje i čuje i vidi, vodi ovu sednicu skupštine. Hvala vam. Zahvaljujem, o tome odlučuje predsedavajući, a ne vi. Da li želite se Skupština izjasni? Naravno, hvala.